ti upravo sam vrat je završio prvi poslovni poziv, pustit ću vam video sad, ja da nisam čovjek. Ok, braćo, prestao minuti sam sve kom što se dešava. Dobro, nisu ušli. Znači, pričao sam sa nekim likom, diskonektovao se, vraća se za minut. Ovdje su pitanje spremna. Znači, bože, tako da... koliko sati sad je od 11. Neka mi Bogu pomoći, braćo. Znači, bilo je jezivo, braće, ne znam... ja čekam da vi prođete kroz to, zanima me jako kako će izgleda to. Ne znam šta bih rekao. Dogovorili smo se... pošto trenutno taj lik radi novu verziju web sajta sa programerima, nove verzije nema newsletter, na sljedećoj će imati, na sljedeća verzija njegovog web sajta dolazi početkom decembra, 1. decembra recimo, i ta će dodati novu opciju newsletter, tako da ću ja raditi reklame za njega, da mu dovedem ljude da kupe njegov proizvod i da mu dovedem ljude da subscribe newsletter. I moram da pišem mailove za njega, za te ljude koje subscribe na taj novi newsletter. Tako da našao sam jedan fin novi projekat. Dogovorili smo se da će cena biti 30 eura po reklami i newsletteru, tako da to... Mislim, ono, nije puno, nije malo. Bilo je jezivo, braće, znači, jedan trenutak, a što nisam, ja mislim da sam klipovo, ne znam, vidjet ću kad bude meritovo. Znači, ja mu ispričam sve to, neka moja vizija njegovog biznisa, kako bi sve to moglo da se odradi. Ja sam mu i predložio taj newsletter, pošto pravi novi website, ja sam mu to sve predložio da uradi. On je prihvatio i u jednom trenutku pita, koliko vi to naplaćujete, kako vi i vaša firma funkcioniš. Ja onako gledam, šta vi i vaša firma, druže, ja degenerik došao da ga stvaram za marketing. I onda, nekako sam morao da odglumim to profesionalno i baš sam dobro to odradio. Znači, ne sjećam se šta sam rekao, vidjet ću da li mogu nađem editor, mnogo sam profesionalno odglumio. Tako da, fora kod ovih sales callova je da vi samo glumite da ste vi doktor u tome što radite. Znači, ja sam to tako odradio. Da ja, a moram da nađe klip, ne znam, neću dugo da ulazim u detalje, jer ima ljudi koji nisu u Hustle University ovo, ono, tako da eto, dogovorio sam se s ovim liku od 1. decembra, tačnije, 30 eura po reklami i e-mailu, što nije loše. Sinoć sam poslao 45 mailova, tako da jutros mi je stiglo da moram, da dve firme su zainteresovane, tako da... Ja bi sad spavao sam 4 sata, do 5 ujutru sam pisao mailove, ali moram u prvi 24 sata da im pošaljem te mailove tim zainteresovanim firmama, tako da nema spavanja, ja bih ga morao se bacimo na posao. I šta sam još sad da kažem, da, u prošlom videu, obrisao sam prošli video, jer sam previše ulazio u detalje u to, spontao sam da ima ljudi koji to ne razumeju, koji nisu svi u kasnije vrsti, ne razumiju svi o čemu sam pričao, tako da sam ga obrisao. Jedna stvar koju sam htio da kažem, za ljude koji su u kasnije vrsti, koji se bave copywritingom i kriptom, napravit ćemo grupu na Instagramu, koja će imati od 5 do 7 članova, znači ja i još 5-6 članova, gde ćemo svaki dan moći da... Lupam ja da vama pomognem, pošto ja to već sve prošao, meni generalno ne treba pomoć, ali eto ja vama da pomognem, čisto da bude na srpskom jeziku, ovo ono, da vam bude lakše, kriptokulove, ovo ono, kao neki naš mali war room, ne znam ja kako to da objasnim, tako da morate samo da me pratite na Instagramu i da mi pošaljete screenshot da ste u Hustle University, zato što ako niste u Hustle University, to će biti kao da ja likom informaciju, onda će ja dobiti ban. Tako da morate pošaljete screenshot i da napravimo tu grupu na Instagramu, javite mi se na Instagramu, bit će u deskripciji, i lajkujte ovaj video i subscribeujte se. Tako da eto, našao sam budućeg klijenta za mjesec dana, ćemo krenuti da radimo taj neki poslić. Do tada tražim nove klijente, plan mi je da imam jedno 4 klijenta koje mi plaćaju, ajde izračunamo, 4 klijenta, ajde recimo, da za sva 4 bude 30 eura po mailu, da pišem 4 maila nedeljno. Kako ja sad to da izračunam? Sam sekund reći. Isjeću video i onda ćemo da se vratimo.
One eternity later. Ako nađem četiri klijenta koji mi, plaćaju 30 eura po mailu i jedan email nedeljno, to izađe 480 eura, što i nije puno. Znači, iz ovog klipa smo svi naučili da emailove naplaćujete više od 30 eura i onda ćemo svi da čivamo i vi ćete zarađivati bar 1000 eura mesečno dok ne nađete neku ozbiljnu firmu koja plaća 1000 dolara mesečno. Tako da, eto, nešto smo novo naučili i matematiku da radimo i to. Tako da, lajkujte svi ovaj video, subscribeujte se i kažem ko i u Hasanjem Vrstiju, javite mi se na Instagramu, a mi se, braćo, vidimo u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, braćo.